naša grandiozna ekipa vredno je radila ne bi li vam otkrila šta rade poznati i gde se kreću. Dobrodošli u Grand News. Ono što ja najviše volim da jedem, to se zove bamlja sa svinjskim mesom. Ja sam najbolja kuvarica. I ko da sam bre obukao suknju, pa me snimaš. Obukao sam trenerku koju mi je poklonila moja supruga i patike, molim vas. Sve je ukombinovala. Za moj styling večerašnji zadužuje moja supruga. Uvijek njoj pričam kako je to neko drugo vreme, pa ne može to tako, mama, pa nije to više tako kako je bilo kad si ti bila mlađa. Mnogobrojne poznate ličnosti uživale su na obeležavanju dana makedonske kulture i tradicije uz tradicionalne pesme i kuhinju. A kako je sve to izgledalo, saznaćete u narednim minutima. Tamo gdje vječno sunce sja, tamo je Makedonija. Dani makedonske kulture i tradicije svečano su obeleženi u restoranu Kovač, uz zvuke makedonske muzike i kulinarske specijalitete. Domaćini večeri bili su Tijana Dapčević i Vlatko Stefanovski, koji su nam od srca preporučili makedonsku kuhinju. Turlitava je sve živo što vam se nalazi u tom trenutku od mesa i od povrća se stavi u tu zemljanu tavu. Ono što ja najviše volim da jedem, to se zove bamlja sa svinjskim mesom. To je jedna egzotična biljka koja liči na papričicu, a nije papričica. Poznati ljubitelji makedonske kulture nisu mogli da propuste ovaj događaj, a neki od njih poverili su nam kako se snalaze u pripremanju kulinarskih specijaliteta. Pitali smo poznat par, da li ljubav ulazi na usta? Ja sam najbolja kuvarica. Pa najviše volim mučkali s tokom, pa sam volim svašta. On zna dosta, ja znam sve preko njega. Neki od javnih ličnosti otkrili su nam i omiljene makedonske specijalitete. Tavče, gravče, pa sve si znaju meni. Cvetanka Laskova, moja prijateljica i moja koleginica, a sada uspešna poslovna žena, ona me je mnogo tome naučila. On ima veliko kuvakotlić, ja pravim razna jela. Svi prisutni neguju zanimljive uspomene koje ih vežu za ovu susednu zemlju. Ovi južnjaci imaju dušu, što bi se reklo, tako da znaju da uživaju i znaju da ta uživanja prenose na drugi. I pamtim prvu školsku ekskurziju koja nas je odvela na Ohridsko jezero. Pamtim lepe ljubavi tamo i mnoge lepe trenutke zato što su Makedonci jako topao narod. Zajdi, zajdi. Romana Panić došla je specijalno kako bi čula određene makedonske pesme koje joj pričinjavaju pravi ugođaj. Tradicionalne one kao što je, ne znam, Zajdi Zajdi, Jovano Jovanke, te koje su onako, koje se često izvode. Zanimalo nas je da li je Tijana Dapčević obučena po makedonskoj modi. Nije pocepana, to je najnovija replay moda, ja se izvinjavam. Sve, od poda do plafona, sve je replau. Budući da je kako ističe obišla Makedoniju uzduž i popreko, Suzana Mančić nam je preporučila da obavezno posetimo Popovu kulu. Ja uvek kada krećem na put, to jest kada putujem za Grčku, ja tu ili prenoćim, ako sam krenula kasno, ne volim noću da vozim, ili stanem da ručam, pa mi se pas juri po onim travnjacima, a krajolik je kao Toskana. Domaćica večeri bila je i više nego raspoložena da nam pokaže da su Makedonci skloni imitacijama. Da mogu sada da pričam kao Breda? Pa znate kako, ja Bobana, to tako, s vremena na vreme, uprtim da radi neke stvari umjesto mene i onda ja samo pevam. A Boban je taj koji završava poslove, sve kod kuće. Bila je ovo sadržajno bogata večer makedonske tradicije koja će se pripričavati do narednog obeležavanja iste. Posetili smo Sašu Kapora u muzičkom studiju gde je snimao novu pesmu čiji je radni naziv Noćna ptica. Šta nam je Kapor poverio o pesmi i kako je izgledao studijski rad na istoj, saznaćete u narednim minutima. Imali smo dojavu da Saša Kapor radi punom parom na jednoj novoj pesmi, te smo zašli u muzički studio baš u trenutku kada je njegova vredna ekipa napravila pauzu. Da pustimo onako na par strana pesmu da čuju ljudi, ali opet na kraju ja donesem sud. To je neki pravac koji ćemo sada da negujemo
I mislim da smo, da sam na pravom putu. Radni naziv pesme trenutno je Noćna ptica, a budući da zvuči zanimljivo, pitali smo Kapora kakva je tematika pesme. Porodična je, radi se o mužu, ženi i od troje dece. Leteći medvedić. Šalim se. Upozorili smo Šaljivdžiju da smo i mi ozbiljna emisija i da želimo istinit odgovor. Onako ona kao luduje i tako dalje i tako dalje, a ja sedim kući i čekam i zovem je i tako. Eksplozija, ponovo verujem u ljubav, ko luda. Zanimalo nas je da li se takva situacija desi ponekad između njega i Nikoline. Ne, ja ne ludujem, ja radim. A opet i ona kad ode negde, ona ne luduje, nego radi. U nekom trenutku desila se telepatija, te je Sašu pozvao autor nove pesme. Evo ga sad, Saša Lazić. Samo da se ne vidi broj. Sad ćemo mu kažemo da uleći u intervju. Ajde, reci, snima se, reci. Evo, rekao je da ga mnogo pohvalim. Evo. Mnogo sam te pohvalio, evo. Skenirali smo i pevačev styling za ovu priliku, a on nam je poverio ko je zadužen za njegovu odevnu kombinaciju. Ti ko da sam bre obukao suknju, pa me snimaš. Obukao sam trenerku koju mi je poklonila moja supruga i patike, molim vas. Sve je ukombinovala. Za moj styling večerašnji zadužuje moja supruga. Moja supruga je od džaka da obuče, njoj bi fenomenalno stajao, ona zna sve da iznese. Problem je kod mene. Tu mora se bira. Konsultujem se sa njom, ali opet, mislim, nikad nisam bio pobornik ono, kao i pre stilista kad me oblače, evo ti ovo buci, ja kao, ako mi se ne sviđa, kao važi, rekao mi je stilist. Idemo, ajde sa mnom, Marija. Uskoro na Grand Narodnoj televiziji počinje nova sezona emisije Doktori za nestanicu, za koju se Kapor psihofizički priprema. Celo leto smo trčali i visinske pripreme smo imali, tako da gledajte Doktore za nestanicu, bit će najluđa sezona. S obzirom na to da smo mi čuli novu pesmu, verujemo da će vam naprosto ući pod kožu. A dok čekate na premijeru, pratite Doktore za nestanicu, jer ćete uživati u Kaporovim zanimljivim doskočicama. Još jedna grandiozna priča upravo počinje. Da li si kad priznao kako te zora umara? Pod budnim okom Goce Stojićević radilo se na realizaciji spota prvenca njene ćerke Lane za pesmu pod nazivom Bio si laž. Goca je motrila da sve prođe u najboljem redu, ali se nije mnogo mešala u ćerkine odluke. A ja sam tu samo da budem duhom mlada, da uživam u njihovoj mladosti, lepoti, opuštenosti i da čekam krajnji ishod. Ja se nikad ne meša više nego što treba. Tu je onako vrlo odmerena, a uvek je tu kad zatreba, tako da podelile smo se. Ona je umotala ovu priču u jednu foliju jedne kulturne, lepo vaspitane devojke. Međutim, ona je vrlo stroga ćerka. Današnji spotovi, ali i karijere pevača, u mnogome se razlikuju od estradnih prilika kada je Goca počinjala karijeru. Ja uvek njoj pričam kako je to neko drugo vreme, pa ne može to tako, mama, pa nije to više tako kako je bilo kad si ti bila mlađa. Do duše i ja sam mlada, samo se to ne vidi. Ja prepuštam omladini da to, kao što vidite, ekipa je potpuno vaša generacija. Jesi li kad saznao? Na snimanju je bilo prisutno Lanino društvo, koje će u spotu dočarati atmosferu jednog njihovog provoda. Imat ćemo jednu lokaciju u jednom finom stančiću. Ovdje ćemo da uhvatimo ovako sunce, malo dok ga još ima ove godine, prirodu, druženje, opuštena atmosfera, ljubav naravno. Goca nam je poverila da osjeća veliku tremu pred izlazak prvog ćerkinog projekta. Uhvatila sam sebe jutros da sam potpuno pod nekom tremom, kao u nekoj euforiji čudnoj, u stvari valjda je to prirodno, roditeljski. Smernu odevenu kombinaciju koju smo usnimili na mladoj pevačici osmislile su majka i ćerka. Pa mama je učestvovala u odabiru, imali smo jedno par dana agonije. Samo juče. Pa dobro, samo juče, možda vezano za odevnu kombinaciju. Goca nije mnogo odmarala ovog leta, jer ima više cilj kojem je uvek odana. Što deca su malo putovala,
provodila se, odmarala, a ja nemam prava na odmor dok deca ne stanu potpuno na svoje noge. Još uvek studiraju, tako ja sam prosto u obavezi da to sve, da vidim kraj svim tim pripremama za stabilizaciju njihovih života. Iako priznaje da bi voljela da joj ćerke uskoro postanu nezavisne, Goca ih ne požuruje da stanu na ludi kamen. Kad ih uhlebim, kad ih udam, šalim se. Ko su lude, nek žure. Moram odmah da je razočaram. Nema ništa od toga, mama još jedno, bar, pa možda će biti i 10 godina. Za 10 godina, pa sad ko živ, ko mrtav za to vreme. Ima ona stariju čerku za unuče. Koja od čerki će Gocu prva obradovati, vreme će pokazati. Verujemo da ste saznali zanimljive informacije i da ste uživali u našim grandioznim novitetima. A ako vam nije bilo dovoljno, gledajte nas i naredne nedelje u istom terminu, jer do tad vam šaljemo grandiozni pozdrav!